selektivna primjena islama. Nažalost, ovo se i na mene odnosi, na sve nas. Sve ovo što kažemo o sebi govori, pa onda vama. Mi od vjere uzimamo, svi mi, naglašavamo ovo, svi mi, uzimamo ono što nama odgovara. Što nama ide u prilog, mašallah, to je sve dobro. I to potenciramo. Znate kako su nas čitaju knjige u Bosni? Uzmiješ knjigu, ženo, vidi šta ovdje piše. Odi vam, vidi šta piše ovdje. Bog ti pamet dao, ne čitaš od Ženevo. Sebe čitaš knjigu. Ili čitaš, vidi, ovdje odmah napisat na ovom tabu, on to ne zna. Ja ću njom pokazati. Bog ti pamet dao, ne čitaš od njega. Čitaš od sebe. Efetu, kaže Allah za Židove, efetu minune bi ba'dil kitabi, o tekfurune bi ba'd. Zar jedne ajete prihvatate, a druge odbijate? Zar jedne sunnete prihvatate, druge odbijate? Imate, maša Allah, hajna, puno među nama. I vidite insana, hoće jedno, hoće drugo, ali gluho bilo sa komšijom i slučajno. Ili imate čovjeka ili ženu, maša Allah, svaka druga je maša Allah, alhamdulillah, subhanu. A u kući gluho bilo. Pusti bolan sve to. Nema ništa istoga. Jer jedne stvari uzimaju, ili jedne stvari uzimamo, druge stvari zapostavljamo. Dakle, muslimani moraju prihvatiti druge i drugačije. Ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su najbolji primjer. Da navedemo nekoliko njih. Hazreti Omer bio je žestok čovjek. Čuo Hazreti Omer jednog čovjeka kako uči nešto drugačije. I Omer odmah prilazi, ni 5 ni 6. Kaže, šta to ti učiš? Kako ti je to, kaže, učenje? Ono malo grubo. Kaže, ovako me naučio Allahov poslanik. Sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, hajde sa mnom kod poslanika, da mene, kaže, nije tako naučio. Mene nije tako naučio. Odlaze oni pred poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Oni su imali poslanika živog. I odmah rješaju tu stvar. Kaže mu, Omer, kaže, Božji poslaniče, ovaj čovjek uči Kur'an naopako. Kako bolan uči naopako? Kako kaže, ja učim naopako? Ti, kaže, učiš naopako. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prouči mi to što si učio. Ovaj čovjek prouči. Kaže Omer, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Omer, da ti prouči kako sam tebe naučio. Hazreti Omer prouči kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio. Kaže, ti si ispravno proučio, a i ti si ispravno proučio. Dakle, neznanje, ljudi misle da su oni samo u pravu i potom sudi. Zamislite kada bi ja večeras, da smo bili zajedno na jaci, i ja vama učim po veršu. Vi nikad niste klanjali po veršu. Vjerovatno. Ili po kalunu. I kažem vam tamo, Meliki Jeumiddin. Vi bi rekli, ovaj što ne zna nič Kur'an. On je naučio u Mektebu Maliki Jeumiddin. I on ne zna da ima drugi kirajet. Kakav drugi kirajet? Ja znam da tako se učilo. Nemoj gola, polako. Širina. Ja, vjerujte, evo koliko alhamdulillah dugo iščitavam sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Šta mi je najbolja asocijacija kada bi jednom riječu morao definisati sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jeste širina. Širokogrudnost. Nema mikroskopa. Nema dvogleda, nego ima ogledalo. Ako ćemo razgovarati o mahanama, treba upotrijebiti ogledalo. Pa doći pred samog sebe i kazati, Esmire, ne valjati to, ne valjati to, ne valjati to, ne valjati to. Efetu'minune bi ba'dil kitabi wa tekfurune bi ba'd. Šta je od islama ostalo što ja ne praktikujem? Ne trebate me vi to pitati pa mene ocjenjivati, Bog vam da. Mi danas gledamo jedne druge po njihovom fizičkom izgledu. To je tako. Ovaj im se sviđa, ovaj im se ne sviđa. Ovaj im se manje sviđa, ovaj ima veliku bradu, ovaj nema uopće. Ovaj ima tako, ovaj nema. Ovaj nosi, ovaj ne nosi. Nemojte po to Bog vam dobro. Sad se sad jedne prilike kaže, ko od vas želi, poučava sahabe, uči ih.
Ko od vas želi da vidi džennetliju, nek pogleda onog tam čovjeka. Onog tam čovjeka! Jer ako vidi ovaj sa mnom u prvom safu, evo ovaj džennetlija. Kaže ovaj jedan ashab, prepričao vam hadis, to je dozvoljeno. Kaže, ja sam poželio da vidim što je to on, čime on zaslužio, ni po čemu on kad ga onako gledamo, ni po čemu. Nije, po našim mašinima. Mi smo sebi danas stavili, isto kao da smo mi skrijeti čak za džennet i džehennem na uzubila. Vidite ljude, ko u ratu moram jednu digresiju napraviti, jedan, subhanallah, da ga Allah nagradi u hajru i uputi ga na ono što je Allah zadovoljan, nešto se posvađao s hođom. I pošla priča, puna džamija, jedno naše tam zemljiško selo, i čovjek kupo frke ustane i kaže, ko hoće ljudi u džennet, nek ide za mnom. Živa istina! Kaže, ljudi, ko hoće u džennet, nek ide za mnom. Da, ko biva, ono što ja radim, samo je to džennet. Ovo je neuzubirno. A ovi svi ostali to sadaše, neuzubirno. Znači, kaže ovaj ashab, kaže, ja sam želio da vidim šta to taj čovjek radi. Kaže, po čemu god ga je vidio, on nije ni po čemu neuzubirla, po tim mašinu, što li on džennetlja? Kaže, čovjek je on njemu, pratio ga i vidi gdje on ušao. Ušao je tamo u kuću, kucava njemu na vrata. Kaže, ja sam taj i taj, sin sam od tog i od tog. Kaže, ja sam se s babom vlastnim privriječio. Slagova! Da bi naučio, da bi postigao nešto. Da bi se približio za korak džennetu. Ovo ne opravdava laž, pa sam se sad uče na svoj poslije naučio. Kaže, ja sam se sa svojim babom nešto približio. Nešto smo se sporečkali. Kaže, ja nemam konaka. Ima li če konaka kod tebe? Kaže, ima bujo. Ovaj ga primi. I ovaj sad gleda šta li će ovaj sad raditi. On će bezbel svu noć klanjati. Po svu noć je Kur'an učiti. Ma jo! Ništa, čovjek otišao lego spava kad je bilo vrijeme usto, klanjao. Znaš. Ovaj ga pratio cijeli dan. Gledao šta ovaj čovjek radi. 3 dana tako izdržao. I 3. dan nije mogao više da mu ne kaže. Kaže, bogat, ja moram s tobom popričati. A šta je? Eto, ugostio sam te fino. Kaže, ja nisam se, moram ti, kaže, ja sam te malo slagucno. Kaže, ja sam se malo, nisam sa babom se uopće sporečko. Ne kaže, poslanik sa sad nam je rekao to i to za tebe. Kaže, meni čudo bilo, ja hoću da vidim ko si ti, znaš. Da vidim kakav si to ti čovjek. Pa kaže, čime se ti? Ja kaže, ništa kod tebe nisam vidio. Za 3 dana ništa nije vidio. Obični musliman. Ide u džamiju, fino se obodi isprav ljudi, ništa kod njega nema vaška. Šta si ti to? Kaže, ja ne znam što je to Allah meni pripremio. Ja ne znam što je poslanik sa to rekao. Ne znam čime Allah odmah. Osim jedne stvari. Kaže, ja znam samo jednu stvar. Ne ima muslimana da ja u svom srcu imam nešto ružno sprem njega. Nije jednom muslimanu ništa ružno ne mislim. Svaku noć legne rahat na svoju desnu stranu, halali svima, sa svima dobar, sa svima kako.